Pri kraju smo prve sedmice vaskršnjeg, odnosno časnog posta, ono što je karakteristično za Valjevo i Valjevsku eparhiju je da se u ovoj nedelji u svim hramovima pričesti dosta vernika. I ovog petka, kada je služena liturgija pređe osvećenih darova, prema procenama sveštenika u svim valjevskim crkvama, pričestilo se nekoliko hiljada vernika. O tome svedoče i redovi u i ispred crkvenih dvorišta. Zašto je veliki broj naših sugrađana prve nedelje posta i evo i danas u petak bio u našim hramovima? Pa zasigurno ja verujem da je to zasluga Svetog Vladike Nikolaja i Ave Justina Popovića. To su žetve koje su oni posejali. To je seme koje su oni zasejali i propovedali na ovim prostorima i mi danas, da kažemo, još uvek vidimo plodove te njihove, da kažemo, setve, a ta setva znači da su ih naučili osnovnim pravilima verskog hrišćanskog života. Ovaj post naziva se još i Veliki post zbog posebne važnosti, ali i dužine trajanja, zato što obuhvata vreme stradanja Hristovog i njegovog zapinjenja na časni krst. Sam post ima dve strane, telesnu i duhovnu. Nekako su ljudi sami sebi odredili neku meru, 7 dana da poste, da li prvu sedmicu ili poslednju sedmicu. To je, da kažem, neki njihov lični izbor. Crkva savjetuje i preporučuje ljudima da poste ceo post, ne i dan, dva, tri ili 7 dana, već onoliko koliko traje. Osvrnuću se na Svetog Vladiku Nikolaja. Jedan bogomoljac je pitao Svetog Vladiku Nikolaja: Vladiko, da li ja mogu da postim prvu nedelju posta i da li mogu da postim posljednju nedelju posta? Sveti Vladika Nikolaj mu je lepo rekao: brate, možeš ti da pređeš ovu reku, da napraviš malo mosta sa jedne strane i malo mosta sa druge strane. Što znači da svi mi treba da držimo ceo post. Međutim, ljudi po svojoj slobodi odlučuju da poste barem 7 dana i što je najbitnije da pristupe svetoj tajni pričešća. Najstarije svedočanstvo o ovom postu potiče s kraja 2. veka. Sveti Irinej Lionski u pismu papi Viktoru povodom sporova o vremenu praznovanja Pashe spominje pashalni post koji je trajao kraće nego danas, 3 dana, a praktikovan je svuda. Današnji oblik vaskršnjeg posta razvio se u 5. veku.